Kompanije koje se bave suplementima danas imaju sve šire palete proizvoda i na svakoj kutiji piše ovo ti treba Burazeru i svi tvoji snovi postaju stvarnost. Odmah. Poslednjih godina se neki suplementi poput proteina bukvalno svrstavaju u hranu. Pogotovo ako ga pospeš po ovsenoj kaši, to je ono prava hrana, kao nisam jeo hemiju. Sve je teže odvojiti važno od nevažnog i uzeti ono što ti je stvarno potrebno, a da je uz to bezbedno i da dokazano radi. A da bi došao još do tih saznanja, svako mora da bira izvore informacija kako treba i da ima dobar način za njihovu obradu. Tako da je ovo video u kome pričamo o svega par dobro dokazanih suplementa koji pomažu izgradnji mišića i snage. I hvala ti što me smatraš, ako me smatraš proverenim izvorem informacija. Ako je ovo jedan od prvih puta da me vidiš, predlažem da me zapratiš na Instagramu i da shvatiš da nisam glava koja će da reklamira išta u šta ne veruje i ne koristi. I onda naravno krlni taj subscribe, brate, i idemo da pričamo o ovoj gotivnoj temi. Pre nego što jurnemo na zvučne imena u svetu suplemenata, ja bih malo da popričamo o nekoj osnovi koja će svakom da pomogne da dobro funkcioniše kao sistem, a onda samim tim da bolje gradi i mišiće i snagu. Magnezijum je mineral koji u današnjoj ishrani globalno gledano sigurno u deficitu, a jako nam je potreban da bi normalno funkcionisali. Dodatna je još potreba kod sportista koji, ako se dosta znoje, verovatno da im treba 10 do 20% više nego u ostaloj populaciji, i magnezijum ima jako pozitivan uticaj na nervni sistem, pa je od velike pomoći za kvalitetan san, on je osnova oporavka. Većina magnezijuma koji su svuda dostupni, tipa onih u kesici ili apoteci, su u formi magnezijum oksida, što je forma koja je skoro pa bez vrednosti za nas zbog jako male apsorpcije. Bolja forma je magnezijum citrat, lakše ga je naći, mada bi nekog mogao da potera u WC u nekim slučajevima, a najbolja iskoristivost i benefiti nađeni su kod magnezijum glicinata, taurinata, glukonata itd. Malo se treba pomučiti da ih nađeš, ali moguće. Omega 3 je još jedan od osnovnih suplemenata za zdravlje i dobro funkcionisanje celog tela i on je glavni kada je u pitanju borba tela sa inflamacijom i od velike pomoći u održavanju zdravlja srca i krvnih sudova, a može pomoći i oko kvaliteta sna, kože, čak i raspoloženja. Moj definitivni izbor je Puri Omega 3 koji sam koristio sporadično još pre 10 godina kad sam ga naručivao iz Amerike i nije mi bio problem da plaćam carinu, porez i sve samo da bih došao do njega. Zašto baš oni? Pre svega čistoća proizvoda koja ga garantovana sa nekoliko sertifikata, svaka serija bočica se ponovo testira i to je negde meni dalo onako vetar u leđa da to koristim na duže. Većina omega 3 tableta i ulja kod nas bukvalno ništa ne vredi, pre svega zato što su poreklo i skladištenje nepoznati, pa je suplement verovatno pun teških metala, a i verovatno nije bio u nekim uslovima koji mu odgovaraju dok je stigao do tebe. Uz to, mi u tom omega 3 ulju tražimo EPA i DHA masne kiseline, tako da bi oni trebalo da preovladavaju u tom suplementu. Tako da informiši se o tome šta piješ i svakako baci pogled na moj v1shop.rs gdje ćeš naći ovu omegu u tečnom stanju, u kapsulama, kao i mnoge druge stvari u koje verujem i preporučujem. To je nešto gdje ja stavljam svoje stvari, ne da bih zaradio, nego da bi ljudi mogli da vide u šta ja verujem. Treći od neophodnih suplemenata za bazno funkcionisanje je vitamin D3, pogotovo u mesecima kada je sunca manje ili u danima kada nisi na suncu barem pola sata sat. Ona mnogo pomaže u regulaciji imunog sistema, može da pomogne u regulisanju nivoa energije, raspoloženja, čak i kod mršavljenja. Sad kad smo prošli osnove, odmah da se dohvatimo proteina za koji više nismo sigurni da li je hrana ili suplement. Ajde odmah da to raščistimo i da kažemo da jeste suplement, pre svega zato što iz prirodnih izvora proteina, aminokiseline koje čine sam protein, dobijamo u lancima ili peptidima, što naše telo mnogo bolje prepozna i koristi u odnosu na samostalne aminokiseline koje dolaze u prašku. To naravno ne znači da protein nije koristan, naprotiv, ali svakako znači da treba dati prednost prirodnim izvorima proteina, pre svega mesu i jajima. Kada je izbor proteina u pitanju, meni dnevno stigne u DM barem 2 do 3 poruke koje me pitaju šta misliš o ovom proteinu, a na slici najjeftiniji protein na tržištu. Ja nikako nisam za štednju na tome, ljudi. Mnogo je glupo da uzmeš nešto neukusno, neiskoristivo, da ti se nadima stomak, da ne može da se razmuti, da bi samo uštedeo 20-30 evra mesečno. Bolje ništa nego to, a nauka kaže da je iskoristivost proteina najbolja ako uzimaš whey protein ili ti protein iz surutke i ako on dolazi u formi izolata. Druga opcija je koncentrat surutke, a treća kombinacija izolata i koncentrata. Dakle, izolat je nešto skuplji, nešto kvalitetniji. Svakako predlažem da izabereš proverenog proizvođača i dobavljača i gledaj da se prašak dobro muti, da te ne nadima, da ti prija. Ako biraš biljne praškove, treba da gledaš da kombinuješ 2 ili 3 praška, jer je to način da uneseš sve esencijalne aminokiseline, jer ih biljni izvori samostalno ne daju sve.
Protein popi posle treninga ili ga popi uz obrok neki u toku dana, ali ću ti opet reći, nemoj da preteruješ sa veštačkom hranom. Još jedan pojam koji sigurno znaš i treba ovdje da ga pomenemo je mass gainer. Znam, piše na kutiji da ti treba i da ima proteine, masti, ugljene hidrate, da sve to možda sipaš u sebe lako, ali računaj da je mnogo bolje da bar masti i ugljene hidrate biraš sam i da je to samo još nekog praška koji lopatom sipaš u stomak i potencijalno praviš sebi problem. Nije kvalitetno. Dakle, ja nisam za mass gainer, napravi ga samo dve proteina i ostalih stvari koje ćeš uneti, a da nisu nužno prašak. Listu nastavljamo sa najistraživanijim suplementom u istoriji koji dokazano radi, bezbedan je i potreban je skoro svima, kreatin monohidratu. Podizanjem zaliha kreatina u telu omogućujemo sebi više raspoložive sirovine za brzo stvaranje energije ili ti adenozin trifosfata, pa će nam to dalje omogućiti da uradimo teži, nešto obimniji trening, a i mišićne ćelije će od njega verovatno dobiti nešto volumena, što je baš ono što želimo. Bingo, tako. Predlažem da pre svega odgledaš ova dva klipa koja sam napravio kreatinu. Bit će ti dosta toga jasno, a u okviru ove priče ću još samo reći da je jedina forma kreatina koja se uzima u obzir kreatin monohidrat, kao i da je kreatin unapređena formulacija koja pomaže da se monohidrat koji se unutra nalazi u tom suplementu bolje apsorbuje i iskoristi. Na kreatin.com možeš da poručiš taj kreatin, ako od Vuk1, Vuk će zauvek da ti da 10% popusta, što ti od mene vetar u leđa za više energije, nije malo. I pre nego što na kraju liste ospem paljbu po još nekim ne tako potrebnim glupostima, pa reći o aminokiselini beta-alanin. Smanjuje zamor, daje energiju, pecka kao pre-workouta. Neke studije iz 2011. i neka od ranije dokazale su na istraživanjima od 6 i 8 nedelja da pomaže da se izgradi više mišićne mase. Sa druge strane su naravno i druge studije koje kažu da nema nekih specijalnih razlika, tako da je moje mišljenje da kod beta-alanina možemo da računamo na indirektnu pomoć, jer su dodatna energija, budnost i tako dalje definitivno nešto što ide u prilog kvalitetnom treningu i napretku. Još jedan razlog zašto sam spomenuo beta-alanin je što je on za mene u kombinaciji sa kofeinom i eventualno citrulin malatom idealan pre-workout. Mnogi vole da koriste pre-workout, navučeni su na njih, ali ovo je sa kontrolisanim količinama pojedinačnih supstanci i mogućnošću da unos neke od njih povećaš i vidiš kako će to da radi bez obaveze da kao celu formulaciju u sebe uneseš nadljudske količine kofeina koje definitivno nisu dobre, ani korisne. Ono, treseš se i navučeš se na mnogo više nego što ti realno treba da postigneš dobar nivo energije. Stvar za koju također mnogi pitaju i pričaju da je neophodna je BCA ili sličan proizvod koji sadrži samo izole leucin, leucin i valin ili samo esencijalne aminokiseline, pogotovo ove izole leucin, leucin i valin, pošto su to aminokiseline direktno vezane za mišićni rast. Ja se slažem da je takav suplement koristan, uslovno rečeno, pogotovo za one koji su u nekom dugačkom fastingu ili se bave nekim sportovima izdržljivosti, ali ja bi njega stavio u liniju sa whey proteinom koja je mnogo jeftinija opcija. Dakle, može, a ne mora. I ovim smo kompletirali našu listu. Jasno je da nije dugačka, znaš moju priču, a onome koje odgleda ovaj ceo video, jasno mu je i zašto, između ostalog. Suplementi su odličan način da ciljano podignemo unos pojedinih nutrijenata za koje smo uvereni da su nam važni, da će da nam pomognu u dostizanju ciljeva, ali ja ti opet kažem kao i na početku, jako je nezahvalno očekivati od suplemenata da u potpunosti nadomeste nekompletnu, neredovnu, nezdravu ishranu i uopšte da nadomeste te zdrave navike i disciplinu i proces koji će da dovede do ciljeva. Razmisli dobro o tome i ne rokaj se svakakvim stvarima. Vidimo se u sljedećim klipovima. Srećno, ćao!